Marija, dobro jutro tebi i svim našim gledocima. Malo prostora za lepe stvari u našem jutarnjem programu. Ja sam u društvu dve dame, kao što si rekla. Govorimo o izložbi grafika i crteža Pomeranje centra i paradoks kretanja Jasne Gulan Ružić. Otvaranje večeras. Sa mnom su naravno gošće iz Novog Sada, autor ovih grafika i crteža i naravno u ime galerije Radmila Vlatković. Gošća se neće naljutiti, ali kao što je red da ipak damo najpre reč domaćinu. Radmila, razgovarali smo u televiziji i negde zaključili da ste od svih ustanova kulture vi bili najvredniji kao galerija, mnogo programa, nismo ih brojali, ali vi ćete to bolje reći od mene. Dobro, vama i priroda posla to dozvoljava, ali je zaista galerija Čedomir Krstić otvorila svoje vrata u vreme ove pandemije kada su ljudima nedostajali ovakvi sadržaji. Upravo smo se trudili da smanjimo tenziju koja je vladala među ljudima i čini mi se da je galerija zaista pravo mesto za doživljaj nekih lepih stvari, s obzirom da nam i sami autori nisu uskratili svoj boravak i dolazak ovde. Mi smo ispoštovali naš program i praktično smo imali otkazivanje samo kolektivnih izložbi, a u pitanju je bila majska izložba umetnika Piroćanaca, ali možda se i dobro namestilo s obzirom da naredne godine galerija obeležava 40 godina postojanja i rada, pa će majska izložba biti naredne godine i dečiji likovni salon koji zbog situacije zaista nismo mogli da realizujemo. Sve ostalo ide po programu i tokom leta, u stvari, mi smo krenuli sa izložbenim programom nakon korone već od 5. maja i to je išlo sinhronizovano. Imali smo zaista lepe izložbe, lepu posetu. Na samim otvaranjima je ta publika onako prema preporukama, ali tokom trajanja izložbe, s obzirom da galerija radi celog dana, ima dovoljno prostora da se svaka izložba obiđe i poseti. Baš tako, poštovani gledalci, mi nemamo maske ovog jutra, poštujemo distancu, vidim tamo sredstva za dezinfekciju, zaista u galeriji vode računa o svemu. E sad, ja kao sportski komentator lajk sam za slikarstvo, za grafiku, za crteže, ali naravno Radmila Vlatković je tu. Otvaranje je večeras, ali da mi predstavimo našu gošću, prvi put izlažu u Pirotu, čujem, pitaćemo posle, nije ovo prva poseta Pirotu, ali prvi put izlaže. Tako je, Jasna je prvi put sa svojom izložbom ovde u Pirotu, inače je mlada autorka, rođena je u Novom Sadu, završila Akademiju likovnih umetnosti u Novom Sadu 2002. godine, magistrirala je 2007. i ova izložba je praktično deo projekta za njen doktorat. Kako nam je objasnila, u pitanju su tri segmenta. Ovo je jedan deo izložbe koji je bio u Pančevu, a jedan deo izložbe koji je namenski ona radila upravo za Pirot. Geometrijska apstrakcija sa vrlo zanimljivim nazivom i u pitanju su linorezi, grafička tehnika koja je jako zahtevna, ali u njenim rukama to zaista virtuozno deluje. Ona se poigrava rombom i nekim geometrijskim oblicima, pomera vizuru i fokus posmatranja i upravo u toj nekoj igri i šrafuri ona dovodi do nekog savršenog izgleda. Mogu reći da je jako precizna, pedantna, to zaista deluje izvanredno i ko voli grafiku imaće ovih dana zaista priliku da se upozna sa ovom likovnom tehnikom. Mi se inače trudimo da u toku godine imamo više tih likovnih medija, da ljudi u stvari upoznaju određene likovne tehnike, pa tu imamo znači i sliku, i mozaik, i skulpturu, grafika svakako, ali prvi put se srećemo sa ovom tehnikom i mislim da će to zaista biti dobro.
Otvaranje večeras u 19, kako stoje stvari, da li pozivate goste, znam da imate onako, kako se kaže, ovde stalne posetioci koji vole da dođu, vole da ispuštuju i autore na otvaranjima, kako stoje stvari za večeras i koliko će Piroćanci moći da vide ovu postavku? Pa s obzirom da je trenutno malo bolja epidemiološka situacija, mi smo ovog puta poslali i pozivnice, znači otvoren je poziv, ko želi i može, svakako ćemo poštovati tu distancu i sve ove preporuke i nadam se, s obzirom da je lepo vreme, mi smo se na prethodnom otvaranju dosta družili na otvorenom prostoru ispred galerije. Tako će verovatno biti i večeras, očekujemo lepo vreme i lepo druženje. Bravo, eto, ljudi iz galerije snalažljivi, taj poziv stoji, večeras u 19, Jasna, dobrodošli u Pirot, rekli ste da ovo nije prva poseta našem gradu, ali da li to znači da vam se Pirot sviđa, pa ste se eto vratili? Pa da, mislim, sviđa mi se i Pirot i čitao ovaj kraj, jako mi se dopada Sićevačka klisura, recimo, i Stara planina i tako, predivan je kraj. Ostajete li... Naravno da ću se vraćati. Ostajete li, hoćete li imati vremen da malo vidite i okolinu Pirot? Hoćemo, da, planiramo. Interesantan naziv izložbe, pomeranje centra i paradoks kretanja, ko je dao ideju? Ko je dao taj naslov? Pa ja sam dala taj naslov zato što jedan deo do mog doktorskog istraživanja se bavi tim pojmom paradoksa u, ajde da kažem, geometrijskoj, optičkog nekog paradoksa. Međutim, kada sam razmišljala šta da izložim u Pirotu, onda sam se odlučila da jedan ciklus ovih radova posvetim tom paradoksu kretanja. E sad, o čemu se tu radi? Čitava ta izložba nosi naziv po tih 9 kompozicija, iako ima 30 radova ovde, ali 9 kompozicija je nosilac čitave izložbe i u njima istražujem, to se zove raster strukture, struktura mreže u kompoziciji i kako kada imam jednu tačku, gde sve linije vode ka toj tački, ako pomeram tu tačku na svakoj sledećoj kompoziciji za jedan određeni segment, šta će se desiti sa tom strukturom i kakav ću efekt dobiti. Sad tu se dobija jedan određen efekt kretanja, iako se ništa, grafike su statične, na njima se ništa ne kreće, ali kada posmatrač krene s jedne strane ka drugoj, on pokušava da sustigne tu tačku koju ja na svakoj sledećoj pomerim još dalje. To je nešto što treba podsjeća na Zenonov paradoks kretanja kada se trkaju Ahilej i Kornjača. Da li će Ahilej prestići Kornjaču koja je sporija? E, to je taj neki efekt koji se pojavljuje na tim radovima. Posmatrač ide i prati tu tačku, ali na svakoj sledećoj kompoziciji tačka je uvek ispred njega. Vrlo interesantno, poštovani gledaoci, obratite pažnju na ovo kada dođete večeras, jasno, slikari, pisci, bar ja stičem utisak da im je ova situacija možda koristila. Kako ste vi iskoristili epidemiju koronavirusa? Da li ste mogli da radite? Da li ste više radili, manje? Kako su te stvari? Više sam radila, imala, mislim, jeste taj jedan deo ovog ciklusa nastao, nažalost, u tom vremenu izolacije, iako bi, jel, to bi se desilo i sa izolacijom i bez, ali jesam dosta radno sve to iskoristila. Kad umetnik ima neku ovakvu situaciju, čuo sam od Radmile, odabir grafika i ovo, je li teško odabrati, vaše svako delo je najdraže, kako to kaže, ali kada treba odabrati, eto, 30 radova za jednu izložbu. Jeste, teško je, pogotovo što svaki prostor nudi neke svoje mogućnosti, onda praktično morate sve to da sagledavate u odnosu na taj prostor s kojim raspolažete, da tako planirate i što se tiče formata, broja radova i tako dalje. Mislim, svaka izložba je potpuno drugačija, čak i kada se radi s istim radovima.
Ja ne volim kliše, pa ću sad pitati, je to doktorski studije, može li da se živi u Srbiji od umetnosti ili se bavite možda i pedagoškim radom, kako to ide? Pa neki ljudi mogu da žive od umetnosti, sad ja nisam među njima, nažalost, tako da sam 15 godina proteklih radila kao slikar restaurator u Pokrajinskom zavodu za zaštitu spomenika kulture, tako da sam radila na tim projektima obnove kulturnog nasleđa. A umetnost sam pokušavala da nekako paralelno sa tim razvijam, međutim, evo, prošle godine sam promenjala posao i sada radim na Akademiji umetnosti u Novom Sadu, sada se bavim pedagoškim radom. E, to je sad jedno novo potpuno iskustvo za mene i lepo je. A da li kad se osamite i kada krenete da stvarate, da li je to odmor i od tih svakodnevnih obaveza i od posla, ili kako, pretpostavljam, velika ljubav, zadovoljstvo, inače sve ovo ne bi bilo pred nama. Ne bi, da jeste to, kako kažem, veliki rad, ali opet kroz taj rad, neću da kažem da se čovek odmara, nego se osjećate jako dobro nakon kada umorni izađete iz svog atelja, ali znate šta ste tamo ostavili, to je stvarno jako dobar osjećaj. Iako nekad sam taj rad je borba sa tim delom, nekad je to nervoza, nekad, mislim konkretno kroz ovaj moj rad, baš na ovom ciklusu, ovo jeste neki metod rada koji dovodi u neko stanje zena. Vi vidite koliko je to sad recimo i pročišćeno i Rekli ste malo čas, možda će gledocima na televiziji izgledati nezavršena dela, ali tek kada večeras dođe, kada se udube u sve ove grafike, možda će nešto biti jasnije. Pa, grafike treba da reflektuju mentalno stanje, mislim, ove konkretno koje sam ja radila, treba da reflektuju jedno određeno mentalno stanje gde one bi morale da deluju smirujuće na posmatrača. Baš zbog te svoje beline, zbog te smirenosti, zbog tih linija ravnih koje se seku i tako dalje, razni tu neki efekti se dešavaju. Ja kroz čitav taj svoj rad i pratim taj jedan aspekt kako to deluje na posmatrača, kako ide ta recepcija, zapravo komunikacija između dela i posmatrača, odnosno preko toga komunikacija između mene i gledaoca preko dela. Eto, da ovde stanemo, neka to bude lep poziv, umetnost se ne može objasniti rečima, večeras tu 19 sati, ovo je bila lepa pozivnica da dođete u galeriju Čedomir Krstić, bit će lepo vreme, pa i ovaj prostor ispred, druženje, Radmila, dve nedelje, pretpostavljam, pa da li već imate ideju za neku novu izložbu? Ova će izložba trajati do 2. oktobra, već 6. imamo otvaranje izložbe skulpture i crteže Ilijev Dimitra, akademski slikar iz Dimitrograda koji je dugogodišnji direktor ove njihove institucije bio, završio je akademiju u Sofiji, to je jedna druga škola, drugi pristup i nadam se da će i to biti zanimljivo publici, a do kraja godine svakako i godišnje izložbe Društva likovnih umetnika, nove art scene, Pirgos arta i tako, ono što smo navikli u toku jeseni. Eto, poštovani gledoci, hvala damama, a vi ponesite zaštitne maske, znate već, dezinfekcije na vratima i prepustite se ovde uživanju. Marija, toliko za ovo jutro iz galerije Čedomir Krstić.